Ja ovo moram raditi, zato sa to i pričam. Slušajte, pažljivo uzimajte sve informacije od ono što može što biti maksimalno iz toga što sam rekao i što ću pričati. Govorim, se sve nas, ovdje je kauč prazan. Ovdje je jedan kauč, nacite ga i sad okrećete i sa stolicom malom, koji je uredan ili koji ima samo pinkalo, koji ne zna opisati šta je to i ne zna kako se kaže na hrvatskom jeziku, i onda opisuješ s onom jedino što znaš olovkom, koja nije olovka, nego jednostavno nešto što ne možeš opisati, što i ja znaš da nije olovka, i onda baš sa tom bleistiftom, kako ti kažeš njemačkom, počneš pričati sa otcom, a on ne zna njemački. Kako ćemo se mi sporazumjeti? Tako da nisam hrvatsko dijete, kod mene hrvatsko dijete, nego moj otac nije znao njemački, a ja nisam znao hrvatski. To sam nekada mislio i znao reći, ali tek onda kad sam imao malo kurac, duži, ja nisam pričao, i onda sam morao tek doći u priču nekako da se snađem. I jebote, sunce, kad sam se snašao, ja ono brbljam. Ja ne mogu stati, ja se svega sjećam, jednostavno curi hrvatski, no kroz mene, znaš, ono. I piči, rekao, po hrvatskom jeziku, ja ono, ajmo mi mesa jest. Ono je bote sunce na hrvatski. I opet se one šale. Vide, Željko zna, ima najbolji otac iz cijelog Berlina. I opet Željko ne zna o čemu je riječ. I znaš što najlakše ono, pogodi, e nije tako. Ili, pogodi, e nije tako. Ili, ne pogodi, e je tako. Možda nekaj tako biti. Ali u biti samo, ne pogodi, samo ima jedna prava, tako da je lakše, znaš. Željko, nije tako. I osjeti ono udarac na šamar. I kontaš, rekao je. I zapamti onda, kad ja kažem nije da nije, nije da je, znaš. I tu na raši varijantama to bi jasno, kao me tuku za lice, da on bude jako, zube jake, kone zube koje se njenim razbio, kad se njega ugledu rekao, da ti jesu, da moram te razbiti zube. Se. Ne mogu uglumiti. Ovo je sad stvarno zbilo. To nije še uvaka. Dobro, pustit ću vas tu za nada, mi je tamo. Kako ste biti u mojoj glavi, ako su ime. Ma ima vas. Mogu samo pričati dalje, da možete sada slušati što ovaj tu kaže, kad on sebe čuje. Tamo kad on priča, on sebe čuje, nije on gluve, znaš. To je što ja sve mogu, da to čujemo kako oni starci pričaju, nas ne daju da čujemo, ti starac. Kako oni pričaju, dajte da reci. Ma kao prvo, tvoj starac je 50-60 šumija, eto. Ako ja to jebem, eto, ti si... Ono sam ja Srbina, eto, kontaš. Jebote, sunce, tako mlado. A kad ja jebem, onako, ono... Zumeš što bi ti rekao, on je mali, aj pusti me sad, znaš, on je Srbin. Ma nije, nego, kako da objasnim? Kao da kažem, kao kažem, ono, ženi 30 godina, znaš šta, ja ću sada malo jebati, a ono, ja sam konjina, ja je srpski, znaš. Kao ful. On kaže, jes boli analno, znaš. Ali ne boli vaginalno, znaš. A ja mislim ovako, e ne boli vaginalno preš dugačko, da ja mogu jebati do ono malo kraće, da ono manje boli, znaš. Aj se trkaj. Aj sad sa prstu pičku i izvrkaj koji što možeš, što možeš. Imaš vremena da ovo... Sad možeš na brzake. Pokaži pičkoj da ide gdje kontroliraš. Ti možeš prskati kad uočeš i kad uočeš dobiješ orgazam, da dobiješ orgazam. Da barem orgazam dobiješ ono. Misli da su moje lipne na tvoje pički i da ono vibrira. Uzmi neki vibrator. Uzmi, pokaži pički ono da funkcioniše. Da radi cijeli dan danas. Samo ovo čuje. U šlajfi ako treba. Ovo treba prestati. A prskaj, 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 jebem ti sunce. Šareno.